dobrodošli u još jedno izdanje vašeg Portreta Plus. Počinjemo slikanje portreta Srđana Marjanovića. Ono što jeste aktualno je novo, nisam ti baš sve rekao. Ne znam baš da li svaki muškarac sve kaže. Dobro, ne znam ni za žene, ali evo, s obzirom da je ovo pisao muškarac, onda sam to tako prokomentarisala odmah. Ali Srđan Marjanović, u njega pre svega znamo, jeli, mislim, iz tog sveta muzike. Dobrodošli mi, Srđane, u Portret Plus. Evo, prvi put u ovoj emisiji i ajde prvo da nam kažete, da kažete o našim gledalcima kako je bilo na promociji. Nažalost, radila sam, nisam mogla da dođem, ali kako je bilo? Tino, ti si sad stvarno raspravljana od ujutra do uveče. Ti se kako god, samo očekujem da ćeš iz frizidera da izađeš kad ga otvorim. Nemo, ne, neću se vada uplašiti. Ulepšat ću ti dan. Tamam posla. Šalimo se malo. Na promociji je bilo zaista lepo, stvarno. Knjiga o kojoj je reč je izašla već, boga mi, pre neki 5 meseci. I mi smo mislili da neće biti šanse uopšte da napravimo onu pravu promociju za medije i za prijatelje zbog korone. Međutim, evo sad je sazrelo kao i može se, tako da smo se mi skupili u jednom kafe klubu koji se zove Betty Ford na početku Skadarlije i što najveći što ostaje, lokal ima i baštu, pa smo to sve napravili u bašti i bilo je prelepo, prelepo u tom smislu, jer su prvo došli su nam zaista ljudi iz gotovo svih medija, a drugo, došlo nam je jako puno prijatelja sa kojima se nismo dugo videli, muzičara i kolega i tako dalje, tako da baš sam to pre neki dan rekao, kažem, Bože, zaboravio sam već kako izgleda kad se s nekim zagrliš, znaš, kad se s nekim i poljubiš, znaš, to smo već, sve je virtuelno, znaš, samo smo se telefonima, Ali polako, ajde samo da se ovo konačno završi. Tako da, eto, bilo je zaista, zaista prelepo, onako, stvarno, i mislim, drago mi je što sam vidio gomilo ljudi koje inače nisam vidio gotovo godinu dana. Ali kaži mi, Srđane, je li ovo prva knjiga koju si ti napisao? To je moj treći roman, ti nisi baš u toku, ti si više izvezirao za ove lekovite. Ja tebe znam pre svega kao muzičare. Ja sam se sad napravila da ne znam, znam ja vrlo dobro da si ti u tom svetu, ali prosto kako si ti to, neki su te neke svoj drugi talent otkrili sada za vreme ove pandemije i onoga što nam se dešavalo, međutim ti si to mnogo pre otkrio, je li tako? Ali kada, kako se to desilo? Pa evo kako se desilo, ja sam studirao žurnalistiku, znači bilo je predodređeno da ću se baviti na neki način pisanjem. Naravno, muzika me odvela totalno na drugu stranu, ali mnogi ljudi su to znali da sam ja studirao tu žurnalistiku, pa su me zvali da pišem za razne časopise, novine, neke sam od njih uređivao. Imao sam stranice u ITD, u magazinu Ćao, čak u Večernjim novostima sam imao kolumnu. Međutim, to je jedno vreme godilo moje sujeti, kao sad, znaš, sad nešto ja tu kao pametujem i tako dalje. Onda sam ukapirao da ja pišem o mojim kolegama, o mojim prijateljima, da ja pišem recenzije njihovih albuma, što nisam želeo, znaš, na kraju, i onda sam skonto da me to ne čini sretnim i prestao sam to više da radim. Ali sam znao da će jednog dana doći neki dan kad ću možda ja nešto napisati ozbiljno. Naravno, napisao sam stotine pesama, jel? Gomile pesama sam pisao ceo život, 45 godina i više traje ta karijera i na neki način sam stalno odlagao to kao ajde, mogao bi da napišem neku knjigu, ali ne, rano je još. Čekao sam da se te godine skupe u mojim leđima. I naravno, eto, skupile su se sad već stvarno, imam baš onako pozamašan broj godina. I onda, eto, sam rešio da napišem prvu knjigu koja se zvala Žice. To je bilo pre, recimo, 5-6 godina. I onda sam bio iznenađen tom uspehom nekakvim te knjige koja je imala gotovo 5 izdanja. I onda sam dobio neki vetar u leđe da možda napišem posle još neku knjigu. Znači, sačekao sam opet par godina i onda se rodila knjiga Ok, presvući ću se. To je bio thriller, da, onako baš beogradski. Sve su knjige vezane za Beograd, naravno, i evo sad ova, opet posle par godina. Nisam ti baš sve rekao. Šta to nisi rekao, kome god? Pa znaš šta, obično nikad ne kažeš sve, znaš, čak i kad voliš nekoga najviše na svetu. Eto, bolje da se ne kaže sve. Pa ne znam, veruj mi, moje iskustvo je, mislim, ono, traumatično, znaš, ono, plašiš se da ako kažeš da će te manje voleti onda, znaš, pa onda eto, možda i ne kažeš. Opet, greote, ako ne kažeš pa to prođe, a ti nisi rekao da si rekao, možda bi spasao, znaš, možda bi bilo još lepše. Možda neko drugi kaže nešto, onda još gore. Ali ima jedna teorija koja kaže da se mora reći, znaš, i treba govoriti uvek, pogotovo te reči koje govore ljubav, zbog toga što posle ti bude strašno žao kad nekoga koga si mnogo voleo nema više, a ti mu nisi rekao da si ga mnogo voleo, znaš. Tako da treba uvek govoriti. A ja u principu, eto, nešto sam, ponešto sam rekao u toj knjizi, nešto možda i nisam,
ali ću nešto možda reći o nekoj naredne, ako Bog sreća da. Naravno, sigurna sam. Srđana, što se tiče muzike i toga, kako i šta možemo da kažemo vezano za to, možda nešto najavimo novo? Pa znaš šta, evo ja sam sad mi je najnovija varijanta ta knjiga i ja sam uz knjigu napravio pesmu. Ja u svaku knjigu napravim pesmu koja promoviše na neki način knjigu. Pošto je glavni junak u knjizi saksofonista, ja sam onda pozvao mog druga legendu Jovana Maljokovića, koja je jugoslovenska legenda, ne samo srpska. I onda je on odsvirao saksofon u toj numeri i meni je mnogo drago, ispalo je to sasvim drugačije od svih mojih pesama, jer u mojim pesama uvijek je dominantan instrument gitara, da sam ja gitarista. Ovog puta, znači i ovaj odsvirao... Pa da, tako i nekako ide, znamo te sa gitarom, evo sada i sa knjigama. Tako da, eto, i ovaj odsvirao tu pesmu zajedno sa mnom i dobili smo nešto totalno drugačije, blues, jedan koji je baš saksofon blues, onako i mnogo mi je drago da je ta pesma na YouTube-u i nema ni jedan onaj like na dole, nego ima samo ove lajkove na gore, znaš, tako da. Onda ćemo mi tako sa tim jednim lajkom na gore i da završimo i svakako i da slušamo tu muziku, jer mislim da ne bi tvoj portret i slikanje tog portreta bila kompletno upravo bez toga, jer to si ti i to je nekako tvoja karijera. Pa naravno, pazi, muzika je u principu suština mog života, to je jasno. Knjige su samo nekakve produžene pesme. Pa nešto propratno, kao što je meni početak i osnova balet, a ovo je samo neka nadogradnja na to, ali ona, kao što ti kažeš, kad kažemo već nisam ti baš sve rekao i što si rekao da u ljubavi možda neke stvari treba prečutati, ali ono, prva ljubav zaborava nema. Tako je, tako je. Hvala ti Srđane i evo, slušamo i naravno uživamo u muzici i ostanite uz nas jer tek smo počeli. Nije znala reći kako dogodilo se to, ma suze su joj tekle i bilo joj je zlo. Kaže, otišao je samo pod cigareta par, zadržao se duže, svratio u bar. Al barovi svi uravno zatvoreni već, u sobi joj hladno ugasila se peć. Na ulicu pođe, možda će ga sresti, sela mene i ja nju na cesti. Ne plači, bebo, ne plači, mnogo toga još ćeš moći. Bebo, ja sam sam od rođenja, a ne samo ove noć. Ne plači, bebo, ne plači, mnogo toga još ćeš moći. Bebo, ja sam sam od rođenja, a ne samo ove noć. Ma snuždila se samo i pognula glavu, ma svega joj je dosta, kaže, htela je u Savu. Noć je eto samo takva prema njoj, noć je hladna, ponudih joj kaput svoj. Na usni je mali osmeh i već lakše diše, pogleda me ko da čita sve što u mom srcu piše. Šetali smo sve do zore, izmenjali telefone, mahnu rukom, obeća mi da će da nazove. Ne plači, bebo, ne plači, mnogo toga još ćeš moći. Bebo, ja sam sam od rođenja, a ne samo ove noć. Ne plači, bebo, ne plači, mnogo toga još ćeš moći. Bebo, ja sam sam od rođenja, a ne samo ove noć. Thank you.
dalje gledate emisiju Portret Plus, mi ovde u Kulturnom centru Beograda. Ružica Bogičević, sledeća, pa ja kažem uvek vaša i moja gošća. I onda kada kažemo Ružica Bogičević, onda je to floriterapija. Sad ja, ajde prvo malo neku definiciju. Ružice, nismo se dugo videle i družile, pa ja uvek onako da obrazujemo naše gledaoce, mada već se zna, jel tako, više manje znamo šta to znači floriterapija. Nije više onako kao ranije, jel grešim ili... Prvo da pozdravim sve gledaoce Portreta i hvala za poziv u emisiju. Ono što jeste floriterapija sada u odnosu na to što je bilo pre par godina ne može da se uporedi, zahvaljujući gostovanjima, pričanju, pisanju i tome što su ljudi definitivno otvoreni za svest o tome da mentalna i emotivna stanja utiču na naše fizičko zdravlje i na sve ono što nam se događa u životu. Malo mi reagujemo emotivno na nešto, to nešto malo reaguje na naše fizičko i tu je floriterapija kao pomoć iz prirode koja se pravi od cvetnih esencija, u stvari sve je na bazi toga, gde cveće ima vibraciju onih mentalnih i emotivnih stanja koje mi hoćemo da uravnotežimo. Ružice, kako si uopšte ti došla do te priče, ušla u tu priču? To je ono što uvek insistiram na tome da nam kažeš. Pa mene je uvek interesovalo cveće i sve što ima veze s prirodom i negde smo tako i vaspitani da ako čaj može da pomogne, ako pozitivan stav može da pomogne, onda se prvo tu traži. E, onda meni malo nije bilo baš sve onako kako je uobičajeno, pa sam tražila pomoć po dozvoljenim alternativnim metodama. Pomogla mi floriterapija. Ja sam prosto htela da naučim to da znam zbog sina, sestre, brata, našeg okruženja, uopšte nisam mislila da će to dovde doći. To je porodice, okoline, da, i onda je tako došlo. Ali ono što je novo kod tebe, još, ja možemo da kažemo da si počela i neke zanimljive kolače da praviš, pa videla sam na mreži, sam pogrešila. Dobro, ja sam nekako povezala. Je li ima u tim kolačima ti specijalni kolači, pojedeš kolač i zaljubiš? Pa ne može baš tako. Samo da ti kažem, naša kolega iza kamere prevrće očima. Nije baš prihvatljivo. Ubedi ga da jeste tako. Ne smemo čak ni kapi da pravimo za nekoga bez njegove dozvole. Da, naravno. To nije prihvaćeno. I da kaže koji problem ima, kakva vrsta pomoći je potrebna. Da da pristanak i da mu bude objašnjeno šta je, i čak i kad su deca u pitanju... Jel mogu deca to da koriste? Kako da ne, i deca, i trudnice, i bebe, i bilo ko. Da, ko ima neki problem. Tu ne postoji. Ali da se vratimo na to. Moja porodična priča i priča o kolačima u stvari ima veze sa tim što jeste naš porodični posao. Moj suprug je rešio, kad je počela korona, da promeni svoj život i da otvori pekare. E, pošto sam ja htjela da mu pružim podršku, ja sam krenula između ostalog... Čekaj, moram da pitam. Sad je on, ti si se udala sada ili ja ne? Da. Jesi? Da. Stvarno? Pa to je promena, nije bilo tako. To je nešto novo. Dobro. Nisi mi rekla. Nekako se to dogodilo. A, pa dobro. Ja sam samo htjela da mu pružim podršku, a pošto on voli slatkiše, ja volim da spremam, to je tako krenulo. I svaki put kad slikam slatkiše, meni su lepše slike nego kad slikam cvetne esencije. I onda sam povezala smisao neke boje, kad je slatkiš u pitanju, bilo čega sa mentalnim stanjima i prosto tako. Meni je zabavno. Pa dobro, jeste i onima koji te prate. Svakako i lepa i zanimljiva i prijatna priča. Da li možda, Ružice, možeš još nešto da nam najaviš ovom prilikom? I tu je bila i knjiga. Da li će možda biti baš neka knjiga koju ćeš samo ti napisati? Bilo je više autora te knjige, vas koji ste u tom nekoj priči i tom nekom svetu. Ali možda baš onako da se odlučiš i da napišeš ti svoju knjigu o svemu ovome što radiš. Mislim konkretno na ovu priču. Na iskustva. Pa ja već pišem neke priče, jer
svaki život je neverovatan i svaki život ima svoj scenario i po porodičnim konstelacijama ima neke svoje predvidljivosti, zanimljivosti, sve to lepo. Ja već pišem, samo je jako nezgodno napraviti to, a da se ljudi ne prepoznaju ako je priča suviše intimna i govori o nekim detaljima. Tom, jer ima kod floriterapeuta dolaze i žene koje su bile žrtve incesta i žene koje su bile... Osetljive priče. Vrlo osetljive. A to je ono o čemu se... gde reči samo teku kad pišeš. Naravno. Tako hvala, da o tom potom. Naravno. Hvala ti, Ružice, što si bila gošća i ovog izdanja emisije Portret Plus. Ovo je bilo još jedno izdanje vaše emisije. Slikali smo zanimljive portrete i naravno vidimo se opet sa nekim drugim zanimljivim pričama i naravno portretima. Doviđenje.